Ja očekujem da se građevinska sezona tek zahukta. Ovo je početak građevinske sezone. Pre nekoliko dana smo bili u selu Krupac gde smo prisustvovali završetku radova na asfaltiranju nekih sokaka, a sada evo posećujemo početak radova na obnovi vodovodne mreže u selu Poljska Žana. To je i simbolična poruka da su to dva veoma važna sela na teritoriji našeg grada ili na kružnom toku. Nećemo zaboraviti ni ostala sela. Ali u Poljskoj Žani, da vas podsetim, da smo uradili kanalizaciju, izgradili crkvu, renovirali školu. Prošle godine u jednom kraku od crkve prema Pirotu promenili vodovodnu mrežu i potpuno asfaltirali, odnosno preasfaltirali put. Tako će biti u celoj Poljskoj Žani. Sada se radi krak od crkve prema autoputu. Promenit će se vodovodna mreža s obzirom da je stara, uradit će se i svi krakovi do autoputa, a posle toga ćemo asfaltirati ovaj deo ulice, odnosno ovaj deo puta ka autoputu. Sledeći poslovi u Poljskoj Žani su od crkve prema školi do sela Trnjana, gde će se isto sve ovo uraditi. Tu su dogovori da sa koridorom 10 se izvrši preasfaltiranje puta, a ako oni to urade, to će biti više nego dobrodošlo. Ako to oni ne urade, mi ćemo preasfaltirati put i mislim da će Žana uz Krupac, kao jedna od najvećih sela na teritoriji grada, imati sve infrastrukturalne probleme rešene i da će biti zadovoljstvo da ljudi ovde žive i rade. Što i očekujemo, dakle, da se bave poljoprivredom, da se bave drugim poslovima, ali da žive potpuno jednako kao u gradu i da ne odlaze sa svojih ognjišta. Planovi su veoma ambiciozni, ono što možemo da se pohvalimo, da tako kažem, da je saradnja javnih preduzeća veoma dobra, da sve poslove koje pripremamo najpre ih preuzima direkcija, odnosno javno preduzeće za planiranje i projektovanje, vrši se izrada projektne dokumentacije, obezbeđuju se dozvole i naravno sve to planiramo u budžetu. Radit će se još dosta, u toku su javne nabavke za mnoge poslove, očekujemo završetak javnih nabavki, javne nabavke rade stručni ljudi, stručne komisije i vrlo brzo ćemo objelodaniti koji su sve poslovi, od probijanja ulice Ćirila i Metodija do asfaltiranja dela puta od Belskog mosta prema Beli, do asfaltiranja mnogih ulica u gradu. Pokušat ćemo da, kao što se tiče i sela, pokrijemo svaki deo grada i svaki deo sela. Šta od poslova u ovoj godini prestoji u drugim selima? Ne, u gotovo svim selima vodovod pomaže što se tiče održavanje kvaliteta pijaće vode. Mnoga sela smo preuzeli, mnoge putne pravce smo asfaltirali, sad da ne nabravimo sve i prema Malom i Velikom Suvodolu i prema Barije Čifliku i mnoge, mnoge druge. Skoro smo uveli, pre godinu dve, ako to može da se kaže skoro, vodu u selo Ponor. Dakle, zaista sva sela na kružnom putu, sela Gornjog Visoka, asfaltirali smo put u Dojkicima, ko se nada da će biti puta do Pakleštice ili puta asfaltiranom do sela Gostuša i tako dalje, tako dalje. Mislim da smo pokazali da brinemo o svim selima, to smo pokazali i ovim situacijama kada je bilo malo vanredne situacije u pitanju što se tiče odrona puteva, klizišta, snabdevanja vodom i tako dalje, tako dalje. Naša briga je da se brinemo o svakom selu i o svakom građaninu, ali ja ističem ova sela zato što su ono od ključne važnosti, jer najveći broj ljudi ovde živi, najveći broj ljudi se ovde bave poljoprivredom, stiču svoje dohodak i ako ta sela učinimo dobra i kvalitetna, onda ćemo lakše ići i ka manjim selima i ako ovde zaustavimo te unutrašnje migracione tokove, onda će biti to lakše i u drugim manjim selima.